Ovo je Viktor Pavlović. Viktor ima 7 godina i autizam, a za 3 dana bi trebalo da krene u školu. U školu ne može sam, bez pomoći i potreban mu je lični pratilac. Iako su svu potrebnu dokumentaciju predali još u maju, roditelji još uvek ne znaju da li je Viktor dobio pratioca, a to nemaju nigde da provere. Rečeno nam je tada da sve ništa ne brinemo, da ćemo biti blagovremeno obavešteni i da je to sve u redu i tako da. I kako je prolazilo vreme, mi smo mesec dana pred školu zvali taj centar za socijalno da ih pitamo i rekli su nam bit ćete obavešteni i tako dalje. Međutim, evo, 7 dana pred početak škole ponovo smo zvali i rečeno nam je da se još uvek ne zna. Nakon što su dobili informaciju da je Udruženje Dečje srce zaduženo za raspodelu pratilaca, roditelji su pokušali da dobiju informaciju iz ovog udruženja. Ipak rečeno im je da se jave gradskom sekretarijatu, a odatle su ih preusmerili na Sekretarijat za zaštitu i obrazovanje dece. Iz sekretarijata su dobili odgovor da je ipak to nadležnost Centra za socijalni rad. I pored svih ovih nadležnih institucija, odgovor nisu ni dobili. Ja ću naći način, znači ja ću sigurno naći način da oni idu u školu, potrudit ćemo se, iako sam u nekoj vrsti šoka, jer stvarno ne znam ništa o tome, znači ni ta služba Dečije srce, ni gradno nisu dali nikakve instrukcije šta da radimo ako nismo na spisku. Znači, kome da se obratimo? Prosto nije to pratioc, evo imate ovde na trafici, kao, pa ono, uzmite pratioca. Znači, prosto nije to tako jednostavno. Ono, i oni su posebna deca, znači, pitanje, sve to, znači, meni je to novo i ja sam u šoku prosto na koji način se to rešava, u stvari na koji način se ne rešava, jel? Postavili smo pitanje gradskoj upravi na koji način će da reše problem sa manjkom ličnih pratilaca, ukoliko se osvrnemo na činjenicu da se prijavilo 600 dece, a da postoji 250 obezbeđenih pratilaca. I do kada roditelji će da čekaju na bilo kakvu informaciju, da li će dete dobiti pratioca. Dobili smo saopštenje. Imajući u vidu značaj podrške kako deci i mladima, tako i njihovim porodicama, grad će i u narednom periodu, u skladu sa svojim mogućnostima, nastojati da širi ovu uslugu shodno potrebama i prioritetima. Sa druge strane, ni mi nismo dobili odgovor. Kada će roditelji saznati da li dete ima pratioca?